Dobar dan, gledate Osvrt, moje ime je Marko Ivas. Za nešto više od mesec dana, 21. juna, građani Srbije izlaze na republičke, pokrajinske i lokalne izbore. Burno je bilo protekle i ove nedelje na političkoj sceni Srbije. Pristalice Dveri najpre su verbalno i fizički napale poslanik i ministar ispred parlamenta, potom je njihov lider Boško Obradović stupio u štrajk glađu, pošto je to prethodno učinio samostalni poslanik Miladin Ševarlić, a isto su učinila i dva poslanika SNS-a, svako iz svojih razloga. Pokret slobodnih građana je odlučio da izađe na izbore. Šta možemo da očekujemo u narednim nedeljama? Da li će tenzije da rastu ili su već dostigle vrhunac? Kako birači reaguju na ovakve slike? To su samo neke od pitanja koje ću danas postaviti mojim sagovornicima, Aleksandru Apostolovskom, novinaru politike, i Vladimiru Pejiću, direktoru agencije Faktor Plus. Dobar dan, hvala vam što ste danas sa nama u studiju. Dobar dan. Gospodine Apostolovski, da treba da sublimirate dešavanja unutar parlamenta i ispred parlamenta u protekle dve nedelje, šta biste napisali, odnosno u ovom slučaju rekli? Pa vi ste postavili dobro pitanje, da li će se zaustaviti na ovome ili kako će teći kampanja, da li će stvari i dalje eskalirati. Ako se setimo izbora u Srba, vidite, nijedna kampanja ne liči na odlazak u amfiteatar, već u oktagon. Tako da možemo da pretpostavimo da će još doći do burnih dešavanja, ali to je bio i rezultat i događanja u ranijoj kampanji. Ono što sam ja uočio, dakle, što mi je bilo zanimljivo, kako je krenuo onaj start za pucanj za izbore, meni se učinilo da zapravo deo opozicije okupljen oko Saveza za Srbiju i oni koji su zalagali za bojkot pokazuju neverovatan entuzijazam da se samoubiju, što bi se reklo. Jer oni su, kako recimo da prokomentarišemo ova događanja u Demokratskoj stranci i ova previranja, dok običan glasač provali ko je u pravu, da li Lutovac, da li Nataša Vučković ili Aleksandar Jerkov navodno rade za Vučića kako ih je optužio Lutovac, vi se suočavate sa činjenicom da je jedna stranka koja je bila okosnica građanskog, koja je okupljala sve birače koji su za građansku opciju, sada su potpuno zbunjeni. Dodatnu zbunjenost je učinio i Sergej Trifunović odlukom da ipak izađe na izbore, tako da je zapravo sada usput se svađajući vrlo sočno sa Vukom Jeremićem. Na drugoj strani imate i Dragana Đilasa koji pokušava, dakle, koji jedini i potpisao, dakle, da neće da izađe na izbore, tako da mi se čini da ako govorimo o ponašanju tog dela opozicije, jer pazite, računica je jednostavna i kolega to može da zna, Jedinstvena lista bi značila pravo opasnost za Vučića, tako da ja nekad zaista se pitam ko je konstruktivna zapravo opozicija, da li ovi koji su rešili da izađu u noge, u parlament, pa ja sam jednom rekao da se zapravo čini da su oni ne samo pucali u nogu, nego su pojedinačnom paljbom, nego su krenuli rafalno, da slučajno ne bi promašili. Ja ne likujem zbog toga, dakle, nisam srećan zbog toga i mislim da je potrebna snažnija opozicija Srbiji, daleko od ove, ali da se vratim na to, niko recimo ne pominje ove ljude koji i stranke i pokrete koji će izaći na izbore, recimo poput Zorana Živkovića, koji i tekako kritički govori prema Aleksandru Vučiću, čak mu i onako deli dijagnoze, ali zato je prihvatio da razgovara o organizovanju izbora i da se susretne sa njim. Doći ćemo pojedinačno do svakog tog slučaja, jer zapravo... A istovremeno imamo sada, pazite, a istovremeno s druge strane imate opet Vučića i sad interesantan mi je fenomenološki ovaj njegov online meeting. Dakle, umjesto da se ovi... Sad imamo još jedan problem što mi se čini da su lideri opozicije suviše oslanjaju na Twitter, na taj mikrokosmos i na njihove stavove. I dakle, umjesto ismevanja onog online mitinga, mnogo je bolje da su obratili pažnju na nekoliko činjenica, da je očigledno to pažljivo pripremano, dugo, smišljeno režirano. Pa, hoćete kažete onda da su otprilike prespavali ovu pauzu koja je izazvana koronavirus. Pa pazite, s obzirom, pa dobro, meni se nisu dopale neke ni od poteza vlasti, kao što su bile masovne bakljade tokom ulica.
Zatim, ovaj paralelni štrajk glađu šefa poslaničke grupe Srpske napredne stranke. Mislim, recimo, da je to bilo suvišnih elemenata ili suvišnih poteza u... Dakle, ne treba, naravno, daleko od toga da treba idealizovati njihove poteze, ali sve u svemu mi se čini, dakle, da dok oni još razmišljaju šta će da rade, a evo, 21. juni nikad bliži, Aleksandar Vučić očigledno već ima izgrađenu kompletnu strategiju od izbora. To mi je pokazao, recimo, onaj online mitingu, o kome će se govoriti. Naravno da oni kao ga ne vole, da će ga ismevati, ali mislim da će mu i to čak dobro doći. Jasno. E sad, gospodine Peliću, vi ste ove nedelje predstavili najnovija istraživanja javnog mnjenja. Ja pretpostavljam da poslednji događaji nisu mogli da obuhvate sve ono što se zapravo dešavalo u protekle dve nedelje, da bi oni koji su anketirani zapravo iskazali svoje mišljenje o tome. Ali koliko zapravo svi ovi događaji, na primjer ovako krupni događaj kada se desi incident ispred Skupštine ili štrajk glađu, mogu da utiču na birača, odnosno čovjeka koga vi anketirate, da donese svoj sud, kome će dati sutradan svoj glas? Pa svakako da može da utiče. Međutim, mi moramo da imamo u vidu da se kod nas postoji prava hiperprodukcija događaja iz dana u dan, iz nedelju u nedelju, pre virusa, tako je, da i prosto ne stigne, ni mediji ne stignu da obrade jednu temu, već imamo sledeću, jedan zahtev ide drugi zahtev, mi imamo sad ovaj štrajk glađu, tu ima čitav niz zahteva od svih učesnika u tom štrajku, da je običnom građanu teško da to ponovi. Kolega Postolovski malo pregovorio o događaju u Demokratskoj stranci. Ne radi se više ko je na čijoj strani, nego uopšte ne mogu da neko je pravo, nego ko je uopšte pripada kojoj struji. To se dešava i sa vlašću. Naravno, hoću da kažem da je toliko veliki broj događaja da na neki način sve to utiče, naravno, na raspoloženje birača, ali opet imamo jednu apsurdnu situaciju kada govorimo o svemu tome, a to je da se slika manje više ne menja već duži vremenski period. I ako se menja, menja se, kako bi rekli, u donjem delu tabele. I tu dolazi do nekih preraspodela, ali generalno kada pogledamo odnose, kada pogledamo ko bi mogao da formira vladu i ko bi mogao da bude prvi pratilac ili drugi, manje više tu situaciju imamo više nije ni mesecima nego godinama. Tako da svakako kažem da ima uticaja, ali faktički politička scena je dosta stabilna i nema nekih promjena, nema neke dinamike, makar kad su rejtinzi u pitanju. Znači, žargonski da se izrazim, samo za donji deo tabele važi upravo to neko iskakanje. Pa jeste, mi tu imamo problem i kada su istraživanje u pitanju, jer obično smo se bavili malo krupnijim brojkama, a sad da smo došli u situaciju da merimo ko će imati 2-4, 3-1, 2-8, a čini mi se da to najviše i zanima dobar deo i javnosti i medija i samih učesnika na izborima ili onih makar na političkoj sceni ne moraju da učestvuju na izborima. Tako da nama to otežava posao, a s druge strane i malo i bizarno baviti se generalno tom temom kao najznačajnijom, jer realno u svim izborima na svetu, samim tim i svim istraživanjima, u svim analizama je mnogo bitnije ko će činiti vladu i ko će sastavljati tu vladu. Jasno. E sad da se vratimo na ono što ja kažem, razlaganje od svakog pojedinačnog slučaja do slučaja. Da se vratimo na taj, da kažem, gotovo pa mikroperiod od tog protesta dela opozicije, pre svega onog koji je u Savezu za Srbiju ispred Skupštine, koji je počeo zapravo još za vreme vanrednog stanja, odnosno zabrane kretanja, preko, da kažem, tih ispada Boška Obradovića, bilo da je to prekid skupštinske sednice zvižducima, preko napada na poslanika Marijana Rističevića i ministra Zlatibora Lončara, preko štrajka glađu. Kako komentarišete to? Da li je to manje više sve ad hoc postupci gospodina Obradovića ili pak ima neke strategije koja je vezana sutradan za profilisanje kao lidera unutar Saveza za Srbiju? Pa ja mislim da se on profilisao i ranije, kao, jer on očigledno posjeduje talenat za politiku, osim dobrog govorništva, ali je problem, pazite, tu se neću složiti sa vama, ono, njegovo zviždenje u parlamentu je okej, to se zove opstrukcija rada parlamenta, iako se on zalaže za bojkot. Pa ali zašto onda, a čemu onda ulazak u plenarnu salu? Gledajte, tu je apsurd. Apsurd je u tome što
i stranke koje bojkotuju parlament. Ako ste primetili, konferencije za štampu drže unutar hola parlamenta. I prosto, kada je ušao i počeo da zviždi, onda sad, režimski mediji su govorili da je pokušao da pocepa zastavu, mada se meni činilo da je pokušao da se pridrži za srpsku zastavu kada ga se gurao sa obezbeđenjem. To se može zaista smatrati opstrukcijom rada parlamenta i to je potpuno u redu. To smo viđali i ranijih godina i ranijih decenija, tokom 90-ih. Ali onda, onaj napad na Marijana Rističevića, koji ima 63 godine i koji je onako ima oštar, boga mi, i pogan jezik, on je prosto, ja mislim, to parlamentarno iskustvo stekao u reality programima, tako da čak i ona poslanica Nada Macura, koja je pravila mapu uma, ako se sećate, nije mogla nikako da dopre i da, što se kaže, načne njegovu auru. Umeo je, dakle, da dobro nervira poslanike opozicije. Međutim, činjenica je da je Boško zaista onim napadom na gospodina Rističevića preterao, takođe i onom polemikom oštrom sa ministrom Lončarom, unoseći mu se onako u lice. I, pa posle i sa Čedomirom Jovanovićem, koji je predsednik dobro, opozicije. Dobro, pa je očigledno Čeda i malo izgleda krupnije, pa je pa nije pokazao toliki entuzijazam kao kod Marijana Rističevića, ali ko je njega branio? Pa Marijana Rističević je branio profesor Atlagić, koji ima 71, ja mislim, godinu. Tako da je to zaista predstavljalo, dakle, za razliku od onog zviždanja i koškanja sa obezbeđenjem i pridržavanja za srpsku zastavu, ovo zaista posjeduje elemente kojima trebalo da se bavi tužilaštvo. I mislim da je on zapravo jedva dočekao da gospodin Ševrlić štrajkuje glađu, da bi mogao zapravo da spere utisak u javnosti koji je bio poprilično neprijatan za njega i za te incidente ispred Skupštine. I zbog toga ja prosto insistiram i nisu mi jasni oni koji se založu za bojkot, upravo zato što i parlament služi da se sve te tenzije sa ulice. Videli smo i dolazak pristalica naprednjaka i pristalica Saveza za Srbiju, pa kordon žandarmerije onako koji ih je razdvojio. Dobro, sledio i jasan poziv predsjednika Srbije da se naprosto izbjegnu ta okupljenja makar do kraja maja. Da, tako da, zbog toga će onaj online meeting koji će izazvati dosta i pohvala njegovih pristalica i verujem zanimljivih već šala koje dolaze sa druge strane izazvati veliku pažnju, što će Vučiću opet svakako ići u korist, jer mi se čini da opozicija je zapravo deo Baranjese je opsednuta i bavi se fetišizacijom Vučića i stavlja ga, a čini mi se da to njegovom egu izuzetno prija da bude u prvom planu i mislim da to čak i planirano radi. Ali kada govorimo o tim zahtjevima koje je Obradović izneo kako bi okončio štrajk glađu, negde zapravo predstavljanje u medijima ispada kao njegov glavni zahtjev. Šta je to što on nije mogao da predstavi u medijima u proteklom periodu ili, ako sami kažete, na tim konferencijama unutar hola Narodne skupštine ili samim predstavljanjem? Pa on pokušava jednostavno da spere sada taj, ja vam kažem, izuzetno nepovoljen utisak u javnosti koji je ostavio napadom na starijeg čoveka od sebe i premlaćivanjem. Tako da mu je on sada, kolega je lepo napomenuo, vi ne možete, najprije su njegovi zahtjevi bili oko poštovanja rezolucije 1244, znači očuvanja Kosova u sastavu Srbije i tako dalje, do predstavljanja, do davanja intervjua od 60 minuta javnom servisu. Ja se sećam, Kosovo sam na televiziji Prva pre nekoliko dana, kada je u jutarnjem programu, kada su i Martinović i on davali, boga mi, intervju od 5-6 minuta i zaista je tu gospodin Obradović apsolutno ravnopravno zastupljen. Rekao, potpuno su čak onako da sam imao štopericu otprilike, mislim čak da je Boško bio i nešto pričljiviji. Što je dokaz, e sad, naprednjaci su, ja sam to rekao, mogli možda da nađu nekog debljeg, krupnijeg, da štajkuje glađu, mada ima i teorija da ovi mršavi to bolje podnose, ali
šalu na stranu, dobio priliku zaista da... Dobro, naprednjaci su izneli ozbiljne skepse u vezi tog štrajka glađu, čak su se i u javnosti pojavile snimci gde se vidi da se Bošku Obradoviću zapravo dotura i određene kese, da ne ulazimo sad. Pa da, nemam sad, pazite, dokaze za to, ali pazite, postoji jedan instrument koji se zove vaga, pa onda postavite vagu na početku štrajka glađu i sada razlika u kilogramima pokazuje da li je nešto grickao skrivajući se u holu parlamenta, ali ne ulazim u to. U krajnjoj liniji građani će sami da prosude. Ne ulazim u to, nego i njegova retorika se potpuno promenila. Dakle, od oštre napadačke, gotovo one koja poziva na neku vrstu građanskog rata, iznenada smo dobili redizajniranog Boška koji je postao gandijevski raspoložen. Molba za razgovor. Da, pa smo tu čuli priče o vraćanju hrišćanskim vrednostima i tako dalje, što dodatno ponovo zbunjuje ne samo pristalice pokreta Dveri, već i pokreta Saveza za Srbiju. Tako da ćemo onda zahtev za 60 minuta intervjua je takođe malo čudan. Zašto ne recimo 45 minuta, pola sata ili sat i po. Tako da to, ta vrsta uslovlja, a pri tom, setimo se onih demonstracija i nasilnog ulaska u RTS, kada Boško nije bio tako blagonaklon prema novinarima. Jasno. I konačno, dakle, dolazimo do toga da se zapravo, meni je nekad i žao što, pomenuo sam zato gospodina Zorana Živkovića, koji nije ni malo blažio kritikama prema Aleksandru Vučiću, naprotiv. Međutim, njima je potpuno jasno kao iskusnom igraču da je parlament zapravo to mesto gde treba izložiti svoje programe i ideje. Dobro, gospodin Živković je bio na sastanku oko nastavka izbornih radnji zapravo. Kažem vam, dakle, istovremeno pre podne deli dijagnoze Vučiću, ali zato se s njim pojavi na... I onda razgovaraju o izborima. E, upravo u tom smislu, kako onda prokomentarisati to što Obradović sada kaže hoće razgovor sa predstavnicima vlasti, a u prethodnih godinu i po dana, zapravo koliko traje ova priča u vezi bojkota, odbijaju razgovor? Pa očigledno je, kaže vam, došlo do toga da je preterao sa svojim, što se kaže, nasilnim, nesumnjivo nasilnim radnjama, tako da je i mereći verovatno analizirajući svoju politiku, odlučio da se od žestokog političara pretvori u Hare Krišnu. Pretpostavljam da je to njegova ideja, ali vam kažem, kada se setim ranih izbora, sva artikulacija opoziciona koja je okupljala birače koji su protiv Aleksandra Vučića i svi eksponenti te artikulacije poput Saše Jankovića ili Belog Preletavčevića su odjednom nestajali, iako su imali dobre rezultate. Sjećate se, Saša Janković imao 16%, odjednom je čovjek nestao, Beli Preletavčević 9,5% takođe je nestao, a s njima su nestali i energija i entuzijazam onih birača koji su protiv vladajuće strukture. I mislim da kada govorimo o politici uopšte, mi stalno zaboravili na jednu činjenicu da su zapravo, ako je Aleksandar Vučić političar broj 1, političar broj 2 se ne nalazi na opozicionoj strani, već na strani vlasti, a on se zove Ivica Dačić. Tako da meni se negde javlja, imajući u vidu istorijat njihovih odnosa, koji oni odlično deluju kao tandem u vladi, ali mi se čini da će Vučić mnogo više da gleda koliko će dobiti Dačić nego koliko će dobiti oni ostali. Ako se setimo 2008. i formiranje vlasti u Beogradu, ako već govorimo o tom smislu. Naravno. Da. Jasno. A mislim da Vučić još ne pati od postvirusnog sindroma ili Alzheimera, tako da on odlično pamti to. A jasno. Pamti i Ivica. E sad, ali kada već govorimo o merenju koje spominjete, kako birači reaguju na ovu podignutu temperaturu? Kako zapravo njima sve to deluje i kako onda samim tim i reaguju, kome će zapravo pokloniti svoj glas? Pa prvo da se vratim malo na Boška Obradovića, mislim da mu između ostalog bio i cilj da bude u centru pažnje, odnosno da privuče pažnju
i medija i javnost i mislim da je u tome dosta uspeo. Sama činjenica, evo mi ovde govorimo već desetak minuta o njemu, da se nema televizijske stanice koja ne izveštava, piše se, puno i o njegovom štrajku građana, ali o njegovom nastupu generalno, a sa nekim procentom podrške birača koji nije na značajnom nivou, mislim da je on tome i uspeo. Sad, da li merite uspeti pojedinačan, da kažem, rejting partija unutar, odnosno svih činilaca SZS-a? Ne, za sada ne. Jer uopšte ne. Moguće to? Pa, moguće, i generalno se radilo ovog puta, ne radimo jer bila i korona i zapravo još uvijek je ta kriza i otežava posao da bi sad išlo baš u te sitne detalje. To vas pitam iz razloga što, na primjer, Boris Tadić, koji nije član Saveza za Srbiju, ali opet preko te buduće, ako dođe do ujedinjenja Velike demokratske stranke, bi zapravo participirao u njemu. On kaže da mnogi koji su za bojkot zapravo se boje tog izlaska na izbori jer ne bi mogli da pređu cenzus. Ja se tu slažem sa njim i nije stvar samo ni prelaska cenzus, mnogi ne bi prešli cenzusa i ako bi prešli imali bi dosta malo snage i u politici i u parlamentu. A što se tiče samog Tadića, ajde kažem, on i pojedinci slični njemu imaju više simboličan značaj nego što imaju podršku među biračima. Tako da sve te pojedinačne stranke koje se nalaze u okviru Saveza i u okviru mnogih drugih pokreta ili koalicija za sada nisu na nekom nivou koji bi privukli pažnju. Verovatno bi i oni drugačije delovali da toga ima. Međutim, kako se odvija situacija, već bili u narednom periodu, čak mislim i pre izbora, da će biti potrebe da se meri snaga pojedinačnih stranaka, ali opet kažem, već imamo tu situaciju da se mnogo bavimo snagom upravo tih manjih partija ili partija sa manjom podrškom, da ih ne uvredimo. To dalje usitnjavanje bi zaista dovelo samo do komplikovanja cele situacije. Ja lično mislim da osim njihove potrebe, da to nije zanimljivo za ukupnu sliku i za ukupno gledanje. A da se vratim u novo pitanje, kako birači da reaguju, pa znate kako, ljudi vole stabilnost. Vole da je stabilna ekonomija, vole da je stabilna i teže ka tome da je stabilna politička situacija, da je stabilna vojna situacija i dosta je ova zemlja i ovi građani ove zemlje su dosta toga prošli u proteklim decenijama, ne samo godinama, da svako povećanje tenzije koje možda dovede do nestabilnosti koje nisu pod kontrolom unose nemir kod građana i siguran sam da im to ne prija. S druge strane, mislim da je potrebno odgovorno ponašanje i vlasti i opozicije i jednak odnos prema nasilju i prema tenzijama koja god strana da je u pitanju. Ne postoji situacija kada naši ruše ili su agresivni, da je to zanimljivo, simpatično, a kada njihovi ruše da je to fašizam i da je to nešto što je ugrožava ne samo demokratiju, nego i ljudske živote. Ako imamo situaciju da protesti koji su bili protekli, ne znam koliko su trajali, ali su bili vrlo značajni i privukli veliku pažnju pod nazivom Stop krvim košuljama, ne možete dođete da imate onda iscepan sako i da se tome podsmevate. Znači, smatram da i vlast i opozicija... Da, to je čak bilo i onako da je Janko Veselinović iz Pokreta za preokret rekao zapravo da kupit će novi sako. Jeste, to zamislite da je neko rekao Borku Stefanoviću kupit ćemo novu košulju. Ja mislim da je to, da bi to bilo jako ružno i mislim da jednostavno i jedni i drugi i s jedne i s druge strane, mada ja to ne volim da govorim jer dolazim u jednu podeljenu državu, ali svi uopšte građani, a posebno ljudi koji nose neke funkcije ili koji su učesnici u političkom životu, moraju da imaju tu odgovornost, moraju da imaju odgovornost za javnu izgovornu reč, posebno za dela, i da jednostavno nasilje bilo koje vrste ne podržavaju i pogotovo ne popularišu. S druge strane, mislim da i država treba da reaguje kogod je u pitanju, da ne treba, ako neko krši zakon, da jednostavno to mora da se sankcioniše na način kako to zakon nalaže. Ja nisam pravnik, ali jednostavno ne treba niti biti popustiv prema nekom zato što je iz vlasti, niti nekom zato što je iz opozicije, da se slučajno neko ne bi bunio. Jednostavno, samo poštovanjem zakona i jednakošću svih može da se dođe do neke ravnoteže. Jasno. Malo pre ste na početku emisije zapravo dotakli se i onog stanja u demokratskoj stranci. Danas je trebao da bude održana sednica glavnog odbora, ipak je otkazana, pomerena za 31. maj, kada je zapravo predsednik demokratske stranke Zoran Lutovac zakazao. Da li se zapravo dešavanja unutar demokratske stranke u stvari reflektuju sve ono što se dešava unutar Saveza za Srbiju?
pošto sad vidimo napise u medijima da je došlo i do sukoba između Dragana Đilasa i Mlađana Đorđevića. S druge strane, imamo to opet, da li taj sastanak koji je održan, gde su neki pojedinci, zapravo Saveza Srbije, želeli na izbore, drugi opet ne. Šta se zapravo, jel uopšte može da se raščivija ta situacija? Pa priznite da i vama ide teško kao što i meni. I komplikovani i postavljaju pitanja, kamo je odgovor? Pa, rekao sam, dakle, Demokratska stranka je jedna zaista bila centralna partija oko koje se okupljala ta građanska Srbija i koja je prozapadne orijentacije, koja je jako potrebna Srbiji i okoliko ostale partije su se zapravo, istorija višestranačja pokazuje da se što se više delila, množile su se partije i zapravo su sve te stranke nastale iz Demokratske stranke i govorići o istorijatu... Sad imamo obrnut proces, sad vi nećete se vratiti. I kada govorimo o istorijatu i njihovih ličnih odnosa, recimo izbacivanja, čim se da je Dragan Đilas izbacio Vuka Jeremića, jeste, dakle, iz stranke, i da ne govorimo o Borisu Tadiću i tako dalje. Čitav niz tih međusobnih svađa, oni su i rezultat i njihovog gubitka izbora, dakle, 2012. godine od Srpske napredne stranke je upravo razlog u frakcionaštvu, što i onda i nije dokaz da pripadaju Udruženje Evropske partije Levice. Prosto su se toliko zaista izdelili da sada, evo, sad teško je reći da, kako reći sada da Nataša Vučković ili Aleksandra Jerkov rade za Vučića, kako ih je recimo direktno optužio Zoran Lutovac. Ali teško možemo da kažemo i da stranka Vuka Jeremića, Narodna stranka, pripada toj provenijenciji levih stranaka danas. Upravo tako, kada je heterogena koalicija, imate automatski problem, tako da ovo može zapravo da podsjeća na stanje u Deposu, recimo, ili koliko je tu bilo sukoba, pa između njih i podela ondašnje Demokratske stranke, pa DSS, koji je posle izrodio i Vojislava Koštunicu i sada veoma talentovanog, po mom mišljenju, Miloša Jovanovića, o kome se, recimo, malo govorimo, što je štetio Aleksandru Šapiću, koji je takođe sada pripadao Demokratskoj stranci, vidit ćemo da je zapravo višestranačje u Srbiji zapravo bila večna revolucija koja teče, odnosno frakcionaška borba u Demokratskoj stranci, a zapravo je to jedina... DS isto tako, Srbija 21, tu ima gomila kadrova iz Demokratske stranke. Tako je, oni nažalost nisu slušali, po mom mišljenju, velikog vrača Srpske demokratije, a to je Dragoljub Mićunović, koji je i on bio također žrtva. Mislim, on je jasno i izašao sa kritikom zapravo Boško Obradović i svi ti dešavanja. Nego je on u startu odmah govorio da kako je bojkot velika greška, o tome u osnovom danas govori nemački ambasador u intervju za Politiku. Prosto su se i evropski i zvaničnici iz Brisela i zvaničnici Sjedinjenih Američkih Država sad se utrkuju da pokažu da bojkot nije opcija, naravno i oni pominju i fair, da treba poboljšati fair izborne uslovi, veće prisustvo opozicije u medije, s čim se slažem, ali je, ako su govorili to ranije u vijenoj formi, sada to već samo što ne nacrtaju predsednicima Saveza za Srbiju, a postoji jedna... Dobro, u jednom trenutku postoji neče jedna zanimljiva studija sa Harvarda o tome kada bojkot uspeva u zemljama takozvane ograničene demokratije, a to je, ona uspeva samo kada imate apsolutnu međunarodnu podršku i kada imate mrežu aktivista koja će nadjačati vladajuću garnituru. Ali vi kad imate mrežu aktivista koja će nadjačati vladajuću garnituru u promociji bojkota, pa onda je gluplje da bojkotujete, izađete na izbore i osvojite, formirajte vladu. U tom smislu i ništa, s obzirom da nemaju međunarodnu podršku i da nemaju za bojkot, međunarodnu podršku za bojkot i nemaju toliko snažnu infrastrukturu koju je imala Demokratska stranka. Kakva još, otprilike do Dragana Šutanovca, sad je pitanje
da li je uopšte posjeduju ili su i aktivisti. Dobro, to se govori ili, već dugo vremeno o velikoj opterećenosti i dugovima. Ili su, pa uopšte, ja bih rekao, entuzijazmu tih ljudi na lokalu, jer posle toliko svađa dođe do zamora, a upravo taj zamor eskalira, evo, kada je 21. juni, koji smo danas? 17. E, dobro, tako da, tako da mi i ko zapravo pravi kome je u interesu, koji stranci da se tako lomi ili čak eventualno promeni svog lidera u oči izborne utakmice. Na nekih 20 dana do... Da, da, tako je. Tako da je to činjenica koja ne sme da se prenebregne jednostavno. U tom smislu i sam lider pokreta Slobodnih građana Sergej Trifunović je rekao da, nije hteo da imenuje koji, ali da su mu predstavnici stranih ambasada rekli da treba da izađe na izbore da bi bili vidljivi uopšte u parlamentu. U tom smislu oni su dan, ove nedelje zapravo doneli odluku da izađu na izbore, odustaju od bojkota. On je rekao da ta ideja nije uspela da se održi, a da je vanredno stanje zapravo pomoglo u odlučivanju oko toga. Pa, pokret Slobodnih građana i Sergej Trifunović generalno su stvorili određenu konfuziju, pre svega među svojim biračima i u svom biračkom telu. Međutim, očigledno je da su možda i pre ovog vanrednog stanja shvatili da su napravili grešku kad su krenuli u bojkot i da ne zvuči pretenciozno, ali ovo, cela ova situacija mi je dobro došla, ne mislim u suštinski dobro došla, za njihovu odluku dobro došla da se opredele i da ipak izađu na izbore. Imaju više razloga za to. Prvo, mislim da imaju dobre šanse da uđu u parlament, to pokazuju istraživanja, lično to takođe mislim. I s te strane... Da li oni faktički, sad da upotrebim taj izraz, otimaju glasače Savezu za Srbiju, za koga se zapravo oni bore? Koja je to njihova ciljna grupa kome oni zapravo pristupaju? Ne bih ja rekao da Savez za Srbiju ima određenu ciljnu grupu i da je to jedna homogena... jedan homogeni birački korpus. Pošto se vraćamo ono što ste malo pre rekli, da je to borba, po znacima navoda, za donji deo tabele. Pa jeste, i ne samo to. Imate vi određen broj ljudi koji su protiv Vučića, odnosno protiv vlasti. I svi ovi iz opozicije, ili veći deo njih, se bori za deo tog kolača. Sergej Trifunović ipak vuče jednu specifičnu ciljnu grupu, ljudi koji su nezdani, koji vole taj njegov inat, koji ne bi glasali za neko koji je već bio na vlasti. I naravno da ima, da je dosta njih koji podržavaju jedne i druge, ali ipak on gađa jednu specifičnu ciljnu grupu. Imate njegove izjave u Kosovu koje su značajno drugačije od mnogih čelnika Saveza za Srbiju. Tako da i po mnogim drugim pitanjima oni se poprilično razlikuju i ne bih ja rekao da oni dele isto biračko telo, mada se negde ukrštaju, to nema dvojbe. Pokret Slobodnih građana je i nepoznanica, jer u ovakvom formatu oni još nisu izlazili na izbore. Ne znam da li je pokret uopšte izlazi, osim što je Saša Janković bio predsjednički kandidat. Tako da, pa i tada su koristili infrastrukturu Demokratske stranke koju... Tako je, tako da oni tek, formiraju svoje biračko telo i vidjet ćemo kako će se sa svim tim nositi. A imaju jednu otežavajuću okolnost, kod Sergeja Trifunovića bila jedna pozitivna tenzija i pre par meseci je on stajao iznenađujuće dobro. E onda je se odlučio za bojkot, ta tenzija je pala, ne kažem da su ljudi izgubili poverenje u njega, ali nije više bilo tog naboja. E onda je on opet odlučio da izađe na izbore i kažem, to je stvorio jednu konfuziju zbog čega on možda sad ima manje nego što bi možda imao nekim drugim okolnostima, ali dalje ne sumnjam da je on jedan od onih opozicionih lista koji će vjerojatno ući u parlament. Jasno. E sad, kada govorimo o tome, mi u ovom trenutku imamo vaše istraživanje koje kaže da bi na izbore, da se danas održavaju, izašlo 46%, 32% ne bi, 22% nema stav. Znači, ako govorimo o toj psihološkoj granici koja se uvijek govori, ono 50 plus 1 glas, čini se da je jako blizu zapravo. Pa blizu je i tu će odlučivati ovi upravo koji su trenutno neodlučni. Tako vidjet ćemo gde će povući, da li ka gore ili će biti... Ili imate neku projekciju tendencija zapravo u tom smislu? Znate kako, jako je teško, osim ovih podataka koje možemo da vidimo, teško je nagađati i činjenica je da je trend takav da je više ljudi sad za izbore, odnosno više će ljudi sad izaći nego što to možda bilo pre par meseci, a to se poklapa sa problemima koji su nastali u ovom takozvanoj bojkot opoziciji.
Da li će to biti 45-51, to je sad teško reći. Mi zato imamo ovu alternativu gde ne postoji izričit stav, makar u ovom trenutku, ali kako se budu ubližili izbori, verovatno će i građani se više opredeljivati. Moram da kažem da je to inače normalno i u nekim drugim okolnostima i prethodne izbori, kada nije bio bojkot u opticaju, bilo je poprilično onih koji nisu, pa i mesec dana, a i nekoliko meseci pre toga, naravno, znali da će izaći i imali su taj neki neodlučni stav. E sad, upravo idemo u tu priču. Kaže, naprosto, kažete, ne govorimo dovoljno o onoj opoziciji koja izlazi na izbore i tu je negde onako, čini se, prilično šarenolika ponuda, da kažemo, od prilično levih do prilično desnih stranaka koje će izaći na izbore. U tom smislu, kako vi vidite te njihove šanse da mogu da ugrabe svoj deo kolača? Pa, gledajte, pretpostavljam da Aleksandar Šapić se tu pominje kao igrač koji može da bude na ivici, je li tako? Mm-hmm. Da je već na ivici cenzusa. Mm-hmm. I sad gledajte, uvek kada gledate u Aleksandra Šapića, nikako ne smete da podcenite činjenicu da je on bio, da je on verovatno najbolji vaterpolista sveta svih vremena. I gledajte, svako onaj ko odlučuje olimpijska ili svetska finala u poslednjih 10 sekunde ima dva mađarska džina na leđima koji hoće da ga udave, a onda da gol, jer tako. Ne treba, takvog, verujte, ne treba poceniti ni kada se bavi politikom. Pa dobro, to je taj dakle, pobednički mentalitet. To je taj... On šalje te poruke zapravo u kampanji. On kaže da neće napadati protivnike, ali da hoće da šalje tu mirnu poruku. Kako on dobro, on zaista šalje mirnu poruku, mada ne treba zaboraviti da u vaterpolu se uglavnom ono što najmanje vidi, ispod vode. Što je grubo, ispod vode. Ali, naravno, ne mislim tu na Šapića, mislim da se on dosta... Pa pokazuju se to kao dobar recept i na gradskim izborima. On je za sada tu drži Novi Beograd i može da se kaže da u gradu može da ostvari nešto, ali vidjet ćemo ukoliko uspe da uđe u parlament, onda će svakako da sa ovim pomirljivim i porukama pristojnim, bez napada na bilo koga ili ostale političke protivnike, dakle on igra svoju igru prosto. I to ga može, ako uđe u parlament, onda će naravno, onda slede naravno i financijske injekcije iz budžeta i tako dalje i može da i proširi eventualno svoj uticaj u Srbiji. Radikali su takođe spustili, Vojvoda Šešelj je značajno ublažio svoju retoriku. Počinje se da je poprilično prepustio ulogu svom sinu zapravo. Ja sam jednom kada je otvorio, kritikovao sam ga oštro kada je otvorio ovu kuću u Hrtkovcima. Mm-hmm. Mislim da prosto mu to nije trebalo, to je onaj njegovo nasljeđe, one njegove ranije politike, ali u svojim nastupima i u parlamentu Vojislav Šešelj više nema onu ambiciju da, što se kaže, bacanjem kamenja s ramena potopi šestu flotu. Poprilično je tu imao je izuzetno dobru kritiku prema vlastima u odnosu na to da li su uveli vanredno stanje po ustavu i zašto je tu izbjegnut parlament i čini mi se da je veoma argumentovano to obrazlagao. A sada vidjet ćemo da li će prepustiti, što se kaže, on je već prepustio vlast svom političkom sinu. Jasne. To je jedan Aleksandar koji se preziva Vučić, ali očigledno i njegov biološki sin Aleksandar Šešelj, čini mi se da je često talentovan, mada sam jednom napisao da je prava sreća što je izgleda nasledio karakter od majke, a političku inteligenciju od oca, tako da ćemo da vidimo šta će uraditi radikali. Mislim da se oni klackaju oko cenzusa, ali su oni i ono što je ostalo od njih disciplinovano. Popravo tako da će ta vrsta disciplinovasti zapravo odrediti njihovo mogući cenzus i zaboravili smo, dakle, Miloša Jovanovića iz DSS-a koji se pokazao. Čini mi se da on... Ali kada sve to navedete... Čini mi se da on, samo da dovršim ovo, čini mi se da je on dosta iskustava pokupio od Vojislava Kopštunice. Vidim da vešto osvaja medije sa nacionalnom frekvencijom i svoju prisutnost. Ne libeći se da kritikuje vlast, ne onako žestoko i, što se kaže, možda nekada i
preterano pažljivo odmerava dozu kritike koja bi mu produžila minutažu na televizijama sa nacionalnom frekvencijom, što inače radi i Koštunica 90-ih godina. Sećam se dobro, on bi davao recimo saopštenje u kojem bi polovinu saopštenja glasila pljuvanje po Miloševiću, a druga polovina po Amerikancima, NATO-u i politici prema srpskim zemljama i tako dalje. Urednici bi naravno skidali ono gde čačka slobu i on je nekako uvek lebdeo u medijima i ne čudimo onda što je u oči 5. oktobra stekao imidž patriote i nesumnjivog demokrate. Prihvatljivog za... I koji je prihvatljivog, da, i zato je i na kastingu ali upravo kad izabran govorimo... za protivnika Miloševiću. Tako da mi se čini da ova sada faza i ovi izbori su zapravo borba za prevlast oko toga ko će postati lider opozicije, a ne onaj ko to će... To govorimo u perspektivi 22. predsjedničkih izbora, ili... Da, apsolutno, jer će on, čini mi se, predsjednički izbori zapravo 2022. godine biti pravi derbi koji mogu odrediti dalju političku perspektivu i sliku Srbije. Ali ono što jeste interesantno, evo i kada pomenemo to istraživanje koje ste vi objavili, gde, eto, spas Aleksandra Šapića je na 4,9%, PSG na 3,6%, Srpska radikalna stranka 3,3%, Pokret Meta 2020 3,1%. I opet ste vi nekakvu pažnju najviše usmerili, čini se da su to sve partije koje pripadaju to desnom korpusu. Samo da kažem da je to među onima koji nisu uključene partije, odnosno pokreti koji bojkotuju. Tako da ovaj rejting važi među onima koji će izaći na izbor, što je sasvim u redu, nego je jednostavno bitno naglasiti, jer smo imali dve. Ali očigledno, znači, da li sad ja čitam dobro ili ne, vi ćete me ispraviti, znači jačanje desnice? Pa nije to klasična desnica. I Šapić i Miloš Jovanović su nacionalno orijentisani, tu nema uopšte sumnje, ali jedna građanska desnica, umerena desnica. Imamo mi tu još partija koje, pored radikala, su baš desnica i koji takođe izlaze sami i imaju određen broj birača. Ako govorimo o zavetnici. Zavetnici, radikale sam već rekao i još poneki. Tako da to su sve partije koje, gde su prava desna struja i mislim da oni imaju malo veću snagu u Srbiji nego što je to uslovno rečeno građanska Srbija, mada ja mislim da su se te ideologije poprilično izmešale, tako da ćete vi u programu Spasa ili DSS-a, odnosno Pokreta Metla, Miloša Jovanovića videti dosta stvari koje možemo videti kod Vuka Jeremića i kod Đilasa i oko mnogo toga će se oni složiti, pa čak i sa članima vladajuće koalicije. Tako da ne postoji jasno izdefinisana linija između građanske opcije i ovih usvonečeno desnih stranaka, osim onih pojedinih. Dobro ste zapazili, ali ne treba smetnuti s uma da je građanska opcija negde u popričnoj krizi, pre svega zbog ovog što se dešava u demokratskoj stranci, o čemu smo govorili, da imamo čitav niz novih pokreta ili stranaka koje predvodi Ujedinjena demokratska Srbija, koja... Oni su prema vašem istraživanju na 2,4 upravo kod tih opredeljenih. Pa to je bilo odmah po završetku vanrednog stanja i vidjet ćemo, tu su i Čanak i Moderna Srbija i Srbija 21. To onako čini se velika koalicija zapravo. Pa velika, da, i oni pojedinačno nose više nego pod tim nazivom Ujedinjena demokratska Srbija, čije ime još građani u potpunosti i ne prepoznaju. Nije dovoljno izbrendirano. Pa naravno, nije bilo ni vremena, a i nije im išla na ruku ni ova pandemija, pored svih drugih razloga. Tako da vidjet ćemo, oni bi trebali da idu jednom uzlaznom putanju, da li će to biti dovoljno da pređu cenzus, vidjet ćemo, malo je vremena ostalo, ali, kažem, ta građanska opcija može da se revitalizuje pre svega revitalizacijom demokratske stranke. Ovim urušavanjem i ovim međusobnom borbom između sadašnjih, bivših, budućih demokrata, mislim da nije dobro pre svega za Srbiju. Jer može neko da se slaže sa demokratskom strankom i njihovom politikom ili ne. Demokratska stranka je simbol demokratije u Srbiji od pre Drugog svjetskog rata. Ne uzimamo samo obzir ove koji su bili od 2000. pa na ovamo.
ili 90-ih, tako da u velikoj meri revitalizacija građanske Srbije zavisi od revitalizacije Demokratske stranke. Jer ne bi valjalo da se dođe u situaciju da neke pokreti ili ličnosti koji onako koje nazivaju pežurativno drugu Srbijanci i koji nemaju takvu popularnost među narodom da se izjednačavaju sa Demokratskom strankom i sa Građanskom opcijom. Naravno da oni imaju pravo na svoje mišljenje i uopšte ne mislim da njih podcenim, ali jednostavno treba iznijansirati, imaju te nijanse svih tih partija i političara i onda možemo malo više da govorimo o dve strane, o nacionalnoj i građanskoj. U ovom trenutku to je dosta izmešano bez puno ideologije i zato mislim dolazi do problema. Takođe bih se, kada govorimo o toj takozvanoj catch-all strategiji, moram da kažemo da su se oni poprično ugledali na naprednjake, jer Srpska napredna stranka je koristila i koristi tu strategiju. Ali Srpska napredna stranka ima takvu infrastrukturu da to može da postigne. Prvo imaju infrastrukturu, nisu je uvek imali, ali sa stanovišta vlasti su to formirali i mnogo je to lakše bilo. A drugo imaju jedno vezivno tkivo u liku Aleksandra Vučića, koje druga strana u ovom trenutku nema. U DS to sigurno nema, pošto ima mnogo lidera. Generalno nema. I pored neke sujete lidera, malo ko se do sad izdvojio, osim po nekim drugim svojstvima, ali liderskim, vrlo teško. I čini mi se da tu traje borba upravo za tu lidersku poziciju koja će biti vezivno tkivo za opoziciju. Ali opet kažem, ne radi se to sada. Čini mi se, to je možda u nekoj kasnijoj fazi i mislim da opozicija greši imitacijom Aleksandra, kada pokušava da imitira Aleksandra Vučića ili Srpsku naprednu stranku, greši i kada pokušava da pravi paralelu i da se pozove na 2000. godinu, na DOS, na Koštunicu, osim što Miloš ima pravo da polaže pravo na Koštunicu ili nasleđe donekle. Ovi ostali, kada pokušavaju, kažem, da naprave paralelu i da kopiraju copy-paste sistem, da naprave sa 2000. godinom, pa i sa 90-im, što uključuje i lupanje u šerpe, što uključuje i ovaj bojkot, jednostavno svako vreme nosi neke svoje osobenosti i svaki lider nosi neke svoje karakteristike i mislim da svako treba toga da se drži sa svim svojim dobrim i lošim stranama. E, u tom smislu, malo pre ste ispomenuli te neke nove okolnosti. Nove okolnosti jeste epidemija koronavirusa. Koliko zapravo ona sada utiče na sve što će se dešavati, pa i do tog 21. juna, odnosno dana izbora? Pa sudeći po rezultatima, ne mnogo. Ja lično mislim, a istraživanje je pokazalo da i pre korone i posle korone dominantna tema je, pored naravno onog osnovnog straha i brige o zdravlju, je ekonomija. Ekonomija je bilo nešto što je bilo građanima bitno pre nego što se pojavila korona, isto i sada. Kao što sam vidio, ekonomija i socijalna pitanja su zapravo vodeće teme. Prilično je to vezano, pa možemo da kažemo ekonomija i socijalna pitanja su nešto što građane najviše zanima. Možda sada malo više u nekom egzistencijalnom smislu, da posle korone ljudi brinu kako će opstati firme, kako će opstati radna mesta, malo više u tom pravcu razmišljaju nego što je bilo pre same krize, ali svakako su to teme koje su dominirali, koje dominiraju još uvek i na kojima će se dobijati ili gubiti izbori. S druge strane... A da li onda u tom korpusu stranaka koje pariraju, odnosno pokušavaju da pariraju vlasti i izlaze na izbore, su građani prepoznali bilo kakva rešenja, odnosno mogli da pročitaju programe koji nude bilo kakav odgovor na ove ključne teme koje građane interesuju, ekonomije, socijalne pitanje? Pa, čini mi se da su se neki manje, neki više bavili tom tematikom, ali kako da kažem, da bi se, čini mi se da mnogi stranke uopšte nisu ni došle do te teme, da se bave nekim temama koje, ja ne znam, vjerojatno svako od njih ima neke istraživanje ispred sebe ili makar osluškuju što građani misle, ali čini mi se da se najmanje bave tim temama, mnogo više nekim stvarima gde pokušavaju da ubede građane u nešto što oni ne vide i ne osjećaju. Tako da kažem, nije generalno nemamo promenu ni u rejtingu, ali ni u temama koje su dominante, niti u nekom narativu svih učesnika. Korona takođe može još da utiče tehnički na samu kampanju, kao što već i utiče, i na samu realizaciju izbora, jer imat ćemo situaciju da mnogi penzioneri ili stariji građani će možda imati strah da izađu na birališta, pa možda su ranije planirali, a sada neće, ili ne samo stariji, oni su najugroženiji, pa njih pominjem, ali generalno da će biti malo veći problem u organizacionom smislu.
i tu je negde izazov i za državu da to izvede na pravi način. A kažem i na kampanju, s tim što mislim da mitinzi i okupljanja, nešto što će nedostajati u ovoj kampanji, su donekli prevaziđen model. E, to ste da pitam, da li je to već sad prevaziđena forma? Evo vidimo juče taj, da kažem, novi trend koji unosi Srpska napredna stranka, tim online mitingom. Mislim, to je nešto što je izazvalo pažnju u svakom slučaju. S jedne strane oduševljenje, s druge strane smo imali priliku da imamo i određenu vrstu podsmeha, što u politici generalno nije dobro. Građani na to imaju pravo, konkurenti ne. Ali činjenica je da je to više bio jedan, opet kažem, simboličan gest, ali samo okupljanje, sami mitinzi i da nije bilo ove nesrećne krize su nešto što je prevaziđeno i da ljudi jednostavno više nemaju volje da učestvuju osim na nekim usnačeno manjim skupovima ili da je baš neki važan događaj. Ne znam, kada je dolazio Putin ili kada Vučić otvara neke fabrike ili nešto što ima nekog značaja. Sve ostalo je postalo poprilično mrcvarenje tih ljudi i mislim da se sve više imali smo prilike da vidimo ti skupovi održavaju neki manji prostorama u salama, da deluje da ih ima više, tako da mislim da to neće nedostajati. Više će biti u formi medijskog obraćanja i tu opozicija insistira na što većoj prisutnosti i to je sasvim razumljivo. Zatim na nekim mini skupovima poput štandova na ulici i sličnim performansima i naravno preko društvenih mreža koje su značajne ali limitirane. Otud i sve ovo što možemo da vidimo da mnoge stranke i traže načina da budu što više u medijima, to sam govorio malo pre o Bošku Obradoviću, a i samo pozivanje na miting i od strane vladajuće koalicije i od strane opozicije čini mi se, kažem, da je više mrcvarenje ljudi i da neće imati tu snagu kao što je imalo ne samo pre korona, nego pre mnogo godina. Jasno. Ali uprkos toj, da kažem, rascepkanosti opozicije i izostanku pokazivanja te neke snage, Srpska napredna stranka ne sedi skršenih ruku i čeka da se sve samo sebe reši, nego već ima taj neki proaktivni novi stav i pruža nešto novo zapravo, da kažem, biračima. Pa, slušajte, ko pozne Aleksandra Vučića, prosto mora da se zna da čovjek živi politiku. Znači, to je od njegovog ranog ustajanja u zoru rano, pa do večernjih časova, dakle, on se bavi time non stop i prosto je apsolutno posvećen tome, tako da upravo taj i ovaj online meeting, upravo sam zato govorio, ne smije se na prvu loptu nikako podcenjivati, a kamoli ono što je on rekao, a on je rekao dakle, da će da mu primarni delovi dakle, programa biti zdravstvo, prosveta i investicije. I on je takođe ublažio svoju nekada oštru retoriku prema političkim protivnicima. Vidimo da je, mislim da je i on izvukao dosta pouka iz tokom vanrednog stanja, gde su po mom sudu vladajuća garnitura imala dva gafa. To je ona centralizowana uredba o informisanju i hapšenje koleginice Lalić. Što ta uredba je bilo gotovo ekspresno povučena. Pa pribrali su se, vjerojatno su se setili, tako da je, čini mi se, i on izvukao dosta pouka i kako je poznat po brzom reagovanju, tako je, čini mi se, i on preusmerio svoju i priču. Vidimo, meni se dopada, recimo, ideja o primarnim, znači, ciljevima kao što su prosveta, kao što su zdravstvo, prosveta i investicije umesto nekih drugih i mislim da ovde ne smemo... Čini se su te neke velike nacionalne teme, Kosovo i Metohija, pristupanje Evropskoj uniji, nekako pale u zapećak. Pa gledajte, vidite, mi smo, kad ispratismo Ruse? Juče. Da. Gledajte, imamo potpuno drugačiju spoljnopolitičku situaciju u svetu i kada je moj kolega govorio o 90. godinama, čini mi se upravo da je apsurd da opozicija živi u 90. godinama, a da je Vučić pokušava i pobegao je što dalje. A on dobro zna zbog čega. I upravo je tu se kreće jedna vrsta zablude. Tada Milošević, svako poređenje je glupo, jer tada Milošević nije imao saveznike u svetu, a mi vidimo da sada je jasno da ova vladajuća garnitura, dakle, ima
odlične odnose, dakle, i sa Pekingom, što je izazvalo pravu paniku, dakle, u Briselu, da. U Nemačkoj takođe, i mi ne smemo da zaboravimo da je zapravo kasnija pomoć iz Brisela došla upravo zato što su došli Kinezi, a zatim... Neko će reći da je isprovociran, Brisel zapravo bio da pomogne. Tako je, mada ne treba zaista meriti i tu humanitarnu pomoć i takmičiti se prosto u toj vrsti naklonosti prema mekoj moći određenih zemalja, ali očigledno je, znači, da je Vučić napravio dobre odnose sa Kinom i Rusijom. Vidimo da je se s Putinom i čuje da će doći u oktobru, a i ne bi Rusi naravno ne bi poslali svoje snage za dezinfekciju i ostalo što ne znamo, ali vidim da su to bili uglavnom vojni lekari. O kineskoj pomoći da i ne govorimo, ali mi se čini da je napravljena i odlična konekcija sa administracijom Donalda Trumpa. Mi to možemo i da vidimo kroz izjave američkog ambasadora. Koji da, oni su pravili zahvalnosti zapravo na svoj izjave, nego i ove takse. I samo stav oko taksi prema Kosovu. I imamo, dakle, tu spoljnu političku situaciju koja ide mnogo, čini mi se, više na ruku trenutno Vučiću, jer opozicija sada mora da se suočava sa stalnim lekcijama zapadnih zvaničnika da izađu na izbore i pored ograničenja oko izbornih uslova. E, upravo u tom smislu, šta očekujete u ovih narednih, koliko, 34 dana? Pa bit će meni zanimljivi ovi izbori, što prvi put će i birači i kontrolori da budu pod maskama, da niko neće biti optužen za izbornu krađu, recimo to. To mi je, recimo, zanimljivo. Na ruku Vučiću ide i to što čak i ako ima manju izlaznost, može da se pravda korona. Ne angažmanom stranaka koje se zalažu za bojku, već strahom građana od korone. Vidimo da su poruke i sa istoka i zapada uglavnom, osim, ne računam tu ovu saopštenja Freedom House-a i ostalih nevladinih organizacija, ali s obzirom na, dakle, njegove lične odnose, ne samo lične, već i državne, i sa istokom i sa zapadom, čini mi se da nisu bili u pravu oni koji su prosto ukazivali da Srbija treba da izabere jednu stolicu i da čvrsto sedne na njom. I sad imamo tu zapravo tri ključna spoljnopolitička faktora: Sjedinjene Američke Države, Kinu i Rusiju. Vučić je ostvario link sa sve tri sile. Znači, jačanje nacionalnih država u tom smislu. Jačanje nacionalnih država. Pa, uopšte suverenistički pokreti su svuda jačaju i Boris Johnson je, kao premijer Velike Britanije, postaje već suverenista. Ne trebamo da govorimo o Višegradskoj grupi i Viktoru Orbanu. Dobro, to se vidi i dobre veze Vučića sa Orbanom koji je bio ovdje u poseti. Pa više su se posjećivali dok je korona nego pre korona. Ja mislim da su se 3 ili 4 puta videli u proteklih mjesec dana. Dobro, ali da kažemo, zanimljivo to. Nakon pada vanrednog stanja, zapravo prva ta poseta je stigla iz Budimpešte. Kratko, samo vi, šta očekujete do kraja ove kampanje? Pa očekujem jednu kampanju karakterističnu za našu zemlju, da će biti povišenih tenzija, da će biti i nekih blažih incidenata, ali sam uveren i nadam se tome i mislim da će ipak sve proći kako treba i da ćemo nastaviti da pratimo šta se dalje dešava, ali ne očekujem incidente većih razmera. Biće, kažem, i niskih udaraca, biće svega, ali sve ovo negde u granicama normale. Nadamo se će tako ostati. Hvala vam mnogo što ste danas bili gosti u Osvrtu. Poštovani gledalci, bio je još jedan Osvrt, ostanite uz naš program.